U ovoj knjizi imate navedeno jedna ogromna tabela koju je ovdje jedan prisutan moj prijatelj i saradnik pravio o svim strategijama koje su donete i koje niko ni ne uvažava, a također ovdje je spisak 777 tih projekata koje financira u ovih 8 godina ili ne znam koliko, prvo to je bilo četvrogodišnji, pa petogodišnji, pa šestogodišnji period, jer ne mogu da se dogovore oko nekih stvari elementarnih, jer ispada da mi postojimo zbog ministarstva nauke, odnosno, a ne postoji oni zbog nauke, to je stara boljka. Dakle, pod elementarnom pretpostavkom da se jednostavno uradi ono što bi ja možda mogao i da uradim, da pročitam ova mota koje sam ovdje napisao i da završim priču, da je nauka i naučna politika, što bi rekao Vuk, pricijepljena na zdravi narodni razum i da postoje elementarne dobre namere. Mislim, reč je o tome da se umjesto elementarnih dobrih namera i zdravog razuma narodskog i nenarodnog, ako hoćete, nekog, ako je opšti važeći univerzalno, da to zameni postojeću situaciju u kome se i preko nauke kao i preko drugih kanala peru pare, uglavnom. Provizija od onoga što je uvezeno nije 100 miliona bio kredit koji smo mi uzeli. Ne znam se da li je 200 ili 400. Mislim, sama ta činjenica govori o tome kakva je naučna politika. Mi ne znamo. A bila je velika svečanost. Svečanost sali Akademije nauke. Predsjednik države bio koji podržao to. Fokus i ne znam kako se, i partnerstvo. To je ovako poetski smislio Đelić, tadašnji ministar nauke. Uopšte, šta je s tim parama? I šta je od toga koristi bilo? Ali samo da kažem oko ovoga. Finansirao se tih 777 projekata. Došle su poplave pre neku godinu. I prva stvar koju sam ja uzeo da uradim, pogledao sam u spisak tih projekata i ustanovio sam da ima 18, 19 ili 20 projekata koji govore o zaštiti od poplava i o raznim drugim stvarima koje su vezane za poplave. Niko nije, onda sam zvao jedan institut koji radi na tome, i ja kažem, napišite nešto, pustite pismo novinama, pogledi tamo i tako dalje. Kaže, nemojte, neće nam dati toliko para koliko dobijam i tako da ne smemo da ih ljutimo. Dakle, mislim, koja je svrha i upotreba i toga što je rađeno, ne znam uopšte da li je dobro, da li su rezultati upotrebljivi ili nisu, ali nikom ne pada na pamet da koristi rezultate. Dakle, neki rezultati su ostvareni. Možda su neubedljivi, bledi, loši, nikakvi i tako dalje, ali ima nešto tu. Dakle, to je uopšte kad govorimo o tome, mi imamo tu priču, pa evo sad ovo, pomenuo je profesor Simonović, nije u razgovoru prethodno, da mi sad ulazeći pod navodnim znacima, to nikad nećemo ući, to je samo priča, uopšte nije reč o ulasku u Evropsku uniju, to je određeno 2000. U Bratislavi, čitali ste šta je o tome pisao Vili Vimer. Dakle, Evropska unija je samo mamac preko koga treba da se Srbija ugura u NATO. I to je čitava priča, mislim, dakle, do 2025. bit će nekoliko evropskih unija. Velika Nemačka, bit će Latinska ili Mediteranska Evropska unija, bit će nešto Balkan Plus, bit će Višegradska grupa i tako dalje. Dakle, nema ništa od Evropske unije. Evropska unija ne može da reši svoje probleme i tamo treba im još neko, a i nisu imali nameru nikad iskreno i ozbiljno, da je samo sredstvo. Samo ako pogledate šta je bilo uslov za prijem u Evropsku uniju u posljednjih 10-20 godina. Te hapšenje ovoga, te hapšenje onoga, te smena ovoga, te ne znam ovo, te ono i tako dalje. Dakle, to su bile sve priče koje, e sad, novih 115 ili 14 uslova i tako dalje. Dakle, mi treba da pristanemo na to da će beskrajno da se množe uslovi na nešto što ne znam uopšte šta je, šta će se tražiti od nas. A tražit će se nemoguće da se pretvorimo u neku lepoticu ili ne znam šta, da se odreknemo, da počnemo da govorimo ono što su tražili Amerikanci od Japanaca 44. da se odreknu japanskog jezika i da pređu na neki strani jezik ili japanski jezik izvore japanskog militarizma. I onda su oni, naučnici njihovi i lingvisti, su sedeli nedelju dana i rekli su, u pravu su ove njihovi prijatelji novi koji su ih okupirali, oni ne treba da govore više japanski, od sutra će da govore francuski. Dakle, mislim, ovo ću da kažem, apsurde, naučno-fantastične su kriterijumi, zahtevi, priče i tako dalje. Mislim, poigravanje mačke s mišem. To je priča o šargarepi koja se ne samo osušila, nego i strunula. I nema više. Dakle, više pitanja koliko će moći ta priča. Uopšte, a kako izgleda priča kada je reč o nauci? Svedok sam bio, kad je bio Janez Potočnik, komesar za nauku, tad je kod nas bio naš kolega Aleksandar Popović, i razgovor, neformalan razgovor o tome, skup je veliki naučnih radnika u Sava centru i sad treba onda govori nešto o budućnosti Srbije i o tome kako saradnje u naučnoj oblasti.
A ja sam bio dugo godina predstavljao akademiju u Evropskoj uniji i u tim i u centralnoj evropskoj ovoj asocijaciji i ustanovio sam jednu stvar. Zemlje kao što je Španija, da ne govorimo Bugarskoj, Rumuniji i tako dalje, više daju doprinose Evropskoj uniji za nauku, po osnovu davanja za nauku, nego što dobijaju. Zato što nemaju uslove. Tamo se kaže projekat koji vi konkurišete, piše kad je rukovodilac projekta dobio Nobelovu nagradu za tu oblast. To je prostor. Gde je taj Bugarin, Rumun ili Srbin koji dobio Nobelovu nagradu i tako dalje. Dalje, da li od saradnika ima i tako dalje. Treće, koja je politika naučna? Koliko se izdvaja godišnje za nauku? I tako dalje, i tako dalje. Dakle, kad se dođe dotle da se zahtite, pare troše Nemačka, Francuska i tako dalje. A sirotinja ova, uslovno sirotinja evropska, daje te pare. Dakle, onda su se oni pobunili, pa su ovi rekli, dobro, dobit ćete i vi nešto, pa su osnovali nešto što se zove Joint Research Center, dakle, Sevilla dobila je u Španiji i tako dalje. To su, dakle, naučne istraživačke institucije koje rade na projektima primenjenim. Dakle, rade za veliku industriju. Ko odlučuje u Evropskoj uniji o budžetu za nauku? Taj budžet je bio onaj sedmi ili koji sad je ovaj Horizon 2020, to je bilo 70 i ne znam koliko, 77 milijardi u prvobitnom planu. Ko je smanjio to posle? I koji su oni tamo prioriteti? Smanjili su ovi koji daju pare. Znači, veliki biznis koji nije ni evropski, koji je transnacionalni i globalni. Znači, velike firme. Dakle, ti zajednički istraživački centri rade za te firme. Drugo, gde oni, šta oni finansiraju? Oni finansiraju lov na glave, lov na talente ovde. Hill International, na primer, uopšte ne samo u nauci, nego svuda talentovane ljude, a ovi neki drugi preko tih projekata koji se nauči podmak i tako dalje da dođu, jer tamo je uglavnom, mi smo ovde sirotinja, uštrumnija, pametnija, maštovitija i tako dalje, i naši su talenti tamo dobro došli da rade nekim projektima. Naravno, oni ne planira su se oni vrate, ne, ovde nema uslova, a niko ni ne stvara uslove, i ako neko pokuša da stvori uslove, dobije po nosu. Mislim da nam je pričat s osnovnog iskustva. Iskustvo sa osnivanjem instituta ekonomskih nauka, iskustvom sa radom na ovome, i ajde se vratim na to, na ovoj knjizi koja se zove Moguća strategija razvoja. Kad je 2013. godine se zainteresovala neka grupa iz neki, ne znam kako se to zove, savet za reindustrializaciju pri vladi tadašnjoj, ja sam rekao, dobro, ajde, dođite, izađite i imat ćete razgovor na tu temu o mogućoj reindustrializaciji Srbije. I ja sam pozvao značajan broj ljudi, pozvao sam više ove koji nisu ekonomisti, jer iz mog iskustva naše kolege inženjeri i ostali su, kako da kažem, prostodušni i naivni, i oni veruju zaista u razum, u progres i tako dalje, racionalno. Mislim, ako je sad akademija krenula nešto, da je to zaista sad treba i uskočiti. To je bila jedna vrlo zanimljiva i burna rasprava koja se završila u oktobru 2013. i gde je bilo prijavljeni 40-ak ovih govornika. Naravno, tu su se više otvorila neka pitanja nego što su mogla da se zatvore za to kratko vreme i izazvao veliku nervozu kod nekih ljudi, ali ja sam onako naivno rekao, možemo da nastavimo ili da vi to pošaljete pa da objavimo u knjizi. Svi su želeli da se nastavi razgovor. I razgovor se i nastavio posle mesec dana u rektoratu Beogradskog univerziteta. Umeđu vremenu sam ja video da nije dovoljno samo da se pokriju one teme koje smo mi tamo predvideli, nego da je potrebno malo šire, problem vode i tako dalje, bezbroj drugih stvari, ovo, naučna politika i tako dalje. I onda sam, ja sam poznavao onako ne baš mnogo dobro profesora Simonovića, pa sam, Ivan je bio jedno od tih otkrića, kao što je bio profesor Đorđević sa građevinskog fakulteta, otkrio sam da ima ogroman broj ozbiljnih ljudi koji su, imaju reputaciju izvanrednu u inostranstvu, a ovde ne mogu da napišu pismo u rubrici Među nama, jer im se to baca u koš, jer kritikuju. Mislim, više bi rekla ova priča koju bi ispričao profesor Simonović, on je autor onog teksta o tome koliko košta ovo 600 ili 1000 gradilišta istovremeno na ovome, u Beogradu i tako dalje. On je pravio tu računicu. Dakle, neko ko ukazuje na probleme, i to vrlo egzaktno je predstavljeno, on je neprijatelj. Dakle, sve se politizuje i sve se svodi na prijatelje i neprijatelje. I ja sam doživio tu sudbinu kad sam krenuo s ovim u akademiji. Odmah sam ja proglašen neprijateljem. Zašto? Zato što ja to radim zbog toga da bi okupio ljude i da bi se borio za vlast. Mislim, prosto neverovatno, jednoj naučnoj ustanovi da dobijete etiketu. Ja sad, trebalo mi nekoliko godina shvatim
da neko uopšte može da tumači tu stvar. Jer kad se ova stvar završila, a završila se godinu i po dana posle drugog ovog skupa, jer ja sam radio godinu i po dana sa svim ovim saradnicima ovde i konačno ta knjiga izašla, nije bilo moguće tu knjigu štampati o trošku akademije. Iako je bilo para, ja sam član Upravnog odbora Fonda za naučni rad, ne može da se štampa. Zato što je to suviše ozbiljna stvar. Umesto toga, ili reklo se taj hoće da tu nešto pomoću toga okupi ljude koji će da se bore za vlast i da pobedi i tako dalje, tako da što je bilo smešno. Ja tad nisam to ozbiljno shvatio. Međutim, kad je posle neka druga grupa ljudi koja je nekompetentna, moram da kažem, po svim ovim manje više pitanjima, psiholozi, neurolozi i tako dalje, krenuli da prave ovo, da se ovo potisne i da se to poništi, onda sam video da je to zaista neko ozbiljno to kvalifikuje kao neku borbu za vlast, a ne kao traganje za istinom i kao predlog i pokušaj vrlo mek i vrlo uravnotežen i vrlo objektivan i vrlo iznijansiran i vrlo oprezan, sa bezbroj mogućnosti, sa bezbroj varijanti i tako dalje, ako ovo, uslovno ono i tako dalje, da se urade neke stvari u raznim oblastima. Od doznaka do vode, od, ne znam, demografije, do veza i odnosa sa Evropskom unijom ili tako dalje i tako dalje. Dakle, reakcija na to bilo tako da sam ja morao da o svom trošku štampam 4 primjerka ove knjige i da dođem i tresnem jednu od tih knjiga na sto na sednicu Upravnog odbora Fonda za naučni rad i da kažem, ako nećete vi da štampate ovo, to ste, svi ljudi koji su to radili, radili su besplatno, mi ćemo štampati, napravit ćemo institut od saradnika iz akademije i saradnika van akademije koji će dalje se baviti pitanjima strategije. Ali ćemo napisati da je ta knjiga nastala u okrilju akademije, ali da akademija odbila da štampa pod svojim imenom. Naravno, to je bilo, mislim, neučitiv način i neakademski, ali jedini moguće da se nešto i uradi. Kad su stvari krenule posle kasnije, i kad sam ja vidio da nije samo to pitanje ova knjiga i tako dalje, nego uopšte uloga onih ljudi, onih članova akademije koji se bave društvenim naukama, da je cilj i plan strateški, nečiji, ili antistrateški, ili antinarodni, antidržavni, antinaučni, da se jednostavno redukuje i smanji broj naučnih radnika iz oblasti društvenih i humanističkih nauka. I da se oni koji su već tamo, ako su kritični, marginalizuju, onemoguće i tako dalje. Ne odnosi se to samo na ovo, ima ovde jedan čovjek, neću mi pominjem ime, koji je zbog toga što je kritikovao ovu priču o GMO i tako dalje, izbačen iz jednog odbora, naučnog odbora, akademijskog i tako dalje. Isto tako, dobili su legitimitet one priče koje štite interese nekih ogromnih centara moći, dakle i akademija se stavila u službu političku, ideološku i ostalu, onih, na primer, što zovu Perkins, zove ekonomske ubice i tako dalje. Oni se forsiraju, s njima se sklapa ugovor o saradnji, oni će da ono pređu našu ekonomsku nauku i tako dalje. Zabranjuje se, dakle, da se radi te neke stvari i ja sam morao onda da tu ovu stvar nastavim, jer, mislim, moralno sam obavezu imao prema nekim ljudima, a imao sam i neku obavezu prema nekoj, da tako kažem, ono što lekari kažu, Hipokritova zakletva, neku moju ličnu obavezu koju sam se obavezu da u akademiji radim i tragam za istinom, a ne da služim nekom parcijalnom interesu i da se dodvoravam nekim moćnicima. I stvar je nastavljena, ali šta se umeđu vremenu izdogađalo? Kad je ta stvar konačno izašla, i naravno ja sam pre toga izašao da se stavi na sajt akademije i tako dalje, da bude pristupačna svakome ko to želi, i onda su ljudi se žalili kako je to debelo i tako dalje, ko će to sve da čita, i onda sam ja napravio jednu malu knjižicu koju možete, da je ono što je sadržaj predgovor, tu je sadržan predgovor i sve ono što je vredno, po mojom mišljenju, nisam mogao sve da stavim, ali sam uputio na ove tekstove koji opširnije, dublje, analitičnije tretiraju različite probleme. I onda sam, naravno, iz nekog iskustva koje je bilo, da tako kažem, i terensko neko iskustvo i intelektualno lektira i sve to skupa, došao do, evo, ustanovio sam grešku, i došao sam do jedne vrste, kako da kažem, zaključaka nekih koji su sadržani, ispalo je tako na kraju, dopala mi ruka jedna knjiga koja se zove Poslovice pravoslavnih naroda,
zaboravio sam ko je to sakupio, objavljeno Nikšiću, i pročito su nekoliko poslovica koje fantastično definišu, vrlo precizno, naučno čak, rigorozno, različite pristupe strategijama. I to i postoji u ovoj maloj knjizi, i neću sad da ponavljam, ima tri, i za četvrto sam se ja opredelio i dao sam i naziv ove knjižice koja se zove kao Obali plovi, strategološka razmatranja, šta je to što bi bilo optimalno za jednu malu, prostornu i po broju stanovnika malu zemlju, ali po mnogim drugim stvarima veliku. U kojim stvarima veliku i zašto? Nedavno, evo, im bio jedan skup u Banja Luci, zajedno je naša akademija tamo u Banja Luci organizovala, na temu strategije malih zemalja u uslovima globalizacije i regionalne integracije i tako dalje. Ja sam napisao jedan tekst koji se zove da li male zemlje mogu da odlučuju uopšte o svojoj ekonomskoj sudbini. Ne polazeći od toga šta je rekao Hitler i šta je rekao ovaj Molotov predsjedniku Finske tamo 40. ali da li uopšte mogu? I onda, razmatrajući različite stvari, empirijska istraživanja o veličini zemlje i efikasnosti, ekonomija obima itd. i neka druga priča o tome šta su zemlje, koje su zemlje male, a koje su velike. Došao sam do nekih, kako da kažem, nekih tekstova, nekih ljudi koji su razvrstali zemlje prema tome na relaciji ne velike male, nego robstvo sloboda. Da li hoćeš da budeš slobodan i nezavisan? Ako hoćeš, onda si veliki i onda si stalno na udaru. Onda si meta. Ako nećeš, možda prodaš veru za večeru i da živiš lepo i da zaboraviš i ko si, šta si i tako dalje, se toviš i u tupavosti završiš i nestaneš. Dakle, stvar je izbora nekog. Mi do sad istorija pokazuje uz velike troškove da smo se opredeljivali za uvek za ovu stvar. Da budemo svoji, da budemo slobodni, da živimo kao slobodni ljudi, misleći ljudi i ljudi kreativni. I sve ta iskušenja su bila nešto što su nas čeličilo. Mnogi su otpadali, naravno, na tom putu, istorici gledali i tako dalje, platili svoju visoku cenu. E sad mi odjednom donosimo odluku da nećemo više da budemo, da našu sudbinu držimo u našim rukama, nego ćemo se prepustiti nekima druge koji su pametniji od nas, lepši, bolje znaju ovo, ono, propovedaju procesarsku etiku i tako dalje. Sad ćemo mi biti neki drugi i bit će nam bolje. Znači, mi smo se desubjektivizovali istorijski. I onda šta ima da pričamo da kukamo na nekog? Jer smo mi doneli odluku da nećemo da budemo mi. Ovo o čemu je pričao profesor Stepić. Nije samo pitanje Kosova, te lignit taj i te površina i tako dalje. To je duhovna vertikala. Na tome smo se mi dizali i političari koji su vodili i tako dalje se dizali, ali na tome se i pada. I to je čistilište i to je sito i rešeto kroz koje se naša sudbina istorijska prolazi i tako dalje i pitanje da li će nešto ostati ili neće ostati. Ali to je pitanje naše čvrste volje i želje za tim da budemo, da živimo dostojanstveno, da cenimo svoje život lično ili život svojih bližnjih i onih kojima pripadamo u nekoj zajednici duhovno koja je zajednica predaka, sadašnjih ovih ljudi i potomaka. Dakle, to nije nikakva mitologija. To je nešto na osnovu čega postoje neki narodi i kroz istoriju između Sile i Haribde boreći se za samosvojnost i za svoj identitet, a identitet je ono što je isto, znači ono što je nepromenjivo i nepropadljivo. A to je, ipak na kraju vidimo da je to duhovna stvar, a ne ova materijalna koja je propadljiva. Dakle, u ovom domenu, ja sam hteo da govorim o jednoj drugoj stvari koja se tiče ne nauke uopšte i taj odnos jedan nikakav prema ovome nauci uopšte i kvazi naučna politika i diletantska stvar i oni koji su menadžeri u nauci kao što su menadžeri u kulturi, menadžeri u omen i tako dalje imaju glavnu reč, oni raspodeljuju pare i peru pare i onda optužuju ove druge da su nesposobni ili da su konzervativni, reakcionarni, klerofašisti i tako dalje. U akademiji ne mogu da uđu pesnici odavno, a od 2003. to je poslednji put kad je nas trojica ušlo iz jednog čovjeka 2009. a za njega i bolje da nije ušao niko iz društvenih nauka. Dakle, smanjuje se broj. Kad se pogleda, nije to nešto naše i specifično. Marginalizacija, potiskivanje, smanjenje para i tako dalje. To je svetska pojava koja se različito iz različitih, a po mojom mišljenju iz jednog jedinog interesa, ima zajednički interes korena, to je interes krupnog kapitala. Dakle, on potiskuje svesno i namerno, umjesto nauke ekonomske, na zapadu više nema ekonomske nauke. Postoje različite tehnike ubeđivanja.
znači preumljivanja, propagande i tako dalje. Pogledajte Blue Ocean Strategy, pogledajte šta se uči na Babson College-u, Harvard Business School i tako dalje. To sa naukom nema veze. To ima veze sa ispiranjem mozga, to su psihološke operacije, to je rat. To nije ekonomska nauka i to nije nauka koja vodi blagostanju naroda i tako dalje. A uvek su bili potkupljivi ekonomisti, uvek su bili na strani bogatstva pojedinca, a ne na strani narodnog blagostanja. Onda je došao Keynes pa se promenila situacija. I Bajkić kod nas. Dakle, stvari su takve da su u mnogome nema katedri, nema predmeta na univerzitetima, nema instituta ozbiljnih. Naši instituti, društveni nauka su svi uništeni, nema, ne postoje. Institut koji osnovno, kaže, zašto osnivala država Srbija, osnovala institut ekonomski 1947. Pa osnovala je zbog toga da se nešto radi, među tim osnivačima, sad da ne pitam ko je sve bio, gde je danas ta institut? On je privatno vlasništvo jednog advokata iz Podgorice i tako dalje. Revizorska firma. To je nauka, ekonomska nauka danas. I šta država traži, hoće, ne traži ništa. Privatno je zgodna sudbina tih instituta, nezgodna je ružna zla sudbina da se nalaze na mestima. Ja sam bio 95. godine, ne 95. kasnije, u jednom skupu naučnom u Atini i sreo sam profesora jednog ruskog koji je pričao jednu anegdotu iz Kazanja, sa Kazanskog univerziteta. Ide neki oligarh, tajkun, prolazi Moskvom i zaustavlja se pred nekom velelepnom zgradom. I pita portira šta je to, kaže to je jedna od zgrada Ruske akademije nauka. On kaže ovo je zanimljivo, zgodna zgrada za privatizovanje. Dakle, privatizuju se zgrade instituta i tako dalje. Najveću sreću ima institut za vodoprivredu jer je mudro Jaroslav Černi to u selu je locirao i do nikog ne interesuje ta tamo zgrada, njih niko ne dira. Ali svi ovi drugi su na udaru i oni su već u kraju izdahnuli. Nemaju biblioteke, nemaju naučno-istraživačkog rada i tako dalje. Tako su završili ti instituti koja je država, kakva god da je bila i tako dalje, ipak je nešto radila u skladu sa tadašnjom ideologijom, ali se radilo i verovalo se da nauka nešto može da uradi u životu i jedne privrede, jednog društva, jednog naroda. Dakle, svuda je to tako. Kako se reaguje u svetu na to? Oni sa stanovišta, recimo, čiste liberalno-demokratske doktrine ili ideologije, Martin Nussbaum, ja sam ovdje jedan tekst naveo, smatra da je to štetno, jedino može tako da se argumentuje činjenica da nije dobro propasti propadanje društvenih nauka i društvenjaka, da to škodi demokratiji i škodi humanizmu u obrazovanju ljudi, tako dalje. I to je ta kritika. S druge strane, postoje takozvano kraljičino pitanje zašto, kad je se desila kriza 2007-2008 ekonomska, onda je kraljica pozvala engleske ekonomiste i kaže kako ste vi naučnici, kakvi ste vi ekonomisti kad niste predvideli ekonomsku krizu. Evo da su oni argumentom koji naši često koriste, pa niste izdvajali dovoljno para za ekonomske nauke, otprilike. Mislim, to je pogrešno i pitanje i još pogrešniji odgovor. Mislim, nije stvar u tome da se nije dovoljno ulagalo. Koliko se ulagalo u Keynesa i tako dalje, nije ništa, ali on je došao, ili Silvija Gezela, ili ne znam, David Ricardo se prvo obogatio do 60. godine, a onda se posvetio ekonomskoj teoriji. Dakle, država nije ništa ulagala u to vreme, ali ima se rezultat, imala kvalitetnu, da kažem, ekonomsku teoriju i ekonomsku nauku. Dakle, mislim, i to nije pogrešno, to je pogrešna stvar. Šta se događa u jednoj Koreji? Koreja koja je zemlja neverovatnom brzinom se industrializovala, modernizovala i tako dalje, psihološki je došlo do pucanja mnogih socijalnih institucija, od porodice do raznih drugih stvari. Dakle, u toj zemlji su oni totalno isto marginalizovali i potisnuli društvene nauke. Završavamo. I onda su ustanovili da je stepen korupcije, kriminaliteta, razne socijalne patologije porastu i odlučili su da ogromne pare izdvoje da osnove 18 katedri na 18 različitih univerziteta za društvene i humanističke nauke. Su uporedili sa tehničkim naukama, inženjerskim i ostalim koji jurišaju, uporedili su i sa zakržljalim znanjem o vrednostima društvenim, o moralu, ako hoćete, u krajnjoj liniji, i o humanosti. Jer ispade da mi, čemu sve to? Opšte dehumanizacije. To radimo zarad robota i kiborga nekih i tako dalje koji će nama to baš vladati. Dakle, nije to zarad ljudi i više ni privreda, ni nauka, ni tehnika ne služi čoveku, nego služi nekim apstraktnim svrhama i govori se o životu, o posthumanoj budućnosti i tako dalje.